evo nas u studiju, stigli moji gimnazijalci na koje sam ja jako ponosna i ja već počela da ćaskam sa njima. Sa mnom u studiju Veljko Đorđević, Milica Stojanović ili Niške haubice, gimnazijalci gimnazije 9. maj. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Evo, uspeli ste da stignete koliko toliko na vreme, jel da? Da. Nemaju razumevanje baš mnogo profesori. Ne. Ono zbog čega sam ja vas pozvala ovde, to je jedna fantastična akcija koju ste vas dvoje osmislili, tako sam ja razumela, i organizovali, a to je čišćenje Nišave ili Nišavskog keja. Kome je palo na pamet i zašto? Uglavnom, nas dvoje smo došli i na ideju da očistimo neki najzagađeniji deo grada, pa smo kontaktirali Medijanu da nam ukaže najkritičnije delove grada. Sad, došli smo na ideju da čistimo od Nišavskog keja, od Lidla pa sve do Merkatora. Akcija je bila po meni uspešna. Očistili smo, to je skupili smo 30 kesa za džubre, punih, i bilo nas je preko 50, tako da sam prezadovoljen. Super, znači odazvali se i vaše kolege, drugari, samo iz vaše gimnazije, Milice, ili iz ostalih? A nama je naša gimnazija pomogla preko učeničkog parlamenta da stupimo u kontakt sa ostalim školama. Tako da su se na naš poziv odazvali i učenici drugih parlamenta iz drugih škola. Gimnazija Svetozar Marković, onda je bila pravno-poslovna škola, sa fakulteta pravno-poslovnog su isto došli. I iz udruženja Nađi Raula su nam se priključili i volonteri. Lepo, zašto? Je li vas nerviralo? Zašto baš Nišava? Mislim, ima đubrete kako hoćete u Nišu. Što baš Nišava? Pa, šetali smo tu i uglavnom videli smo gomile ovih plastičnih flaša na pojedinim mestima u tom Nišavskom keju i onda smo odlučili tu da čistimo. Uglavnom, to smo se u dogovoru sa Medijanom, prvo smo se posavetovali sa njima da vidimo da li je to povoljno i da li ćemo moći tu nešto da stvarimo, da dođe sa kamionom kasnije da nas proprati i da pokupe sve to smeće, da ne bacamo neke sporadne kontejnere. Tako da, po meni, dobro smo odradili. Niste dobro, uradili ste savršenu stvar, nekako pričamo o tome koliko treba da se vodi računa o gradu i da se ne baca ništa i da se skuplja i eto, mladi ljudi dođu i onda očiste jedan deo i stvarno fantastična akcija. 50-oro vam se kolega priključilo. Koliko je trajala, Milice, i šta ste sve našli tamo? Samo flaše ili je bilo svačega da od smeća? Pa, bilo je svačega, od kesa, od gritska lica do nekih flaša. Bukvalno svačega što je mogla se nađe. Čak u jednom trenutku naša drugarica iz odeljenja je izvukla jedan saobraćajni znak iz šume, tačnije pored drveća što je bilo, tako da baš se svašta moglo naći. A mislim da nam je akcija trajala negde oko sat i po vremena, da smo aktivno čistili, a nakon toga je usledilo to da smo se družili uz piće i grickalice. Lepo ste sve to organizuje. I koliki deo očišćen od? Od Lidla pa sve do Rode. Aha, do Merkatora, taj deo je sada savršeno čist. Jeste kontrolisali ili je ostao čist ili je... Prošli smo još dva puta i bio je čist nakon akcije, to je sad ne znamo trenutno kako je stanje, zato što to se lako uprlja. Mada nama nije bio cilj baš da to odmah čistimo, da budemo u fazonu čisto sve super, zato što znamo da će to neko ponovo uprlja. Nama je cilj da počnemo negde, da ljudi vide da je to aktivno i da može da zaživi ta ideja da krenemo da čistimo Niš, želimo da napravimo to neku tradiciju, da se sve srednje škole i osnovne skupljaju, znači mladi ljudi da dođu i da čiste pojedine najzagađenije delove grada. Naravno, to bi opet radili uz dogovor sa Medijanom, učeničkim parlamentima, osnovnih srednje škole i tako dalje. Svaka vam čast. Šta su vam kazali drugari iz odeljenja? Pa ništa sad konkretno da bih mogla da citiram posebno nekoga, mada oni su jako zadovoljni zbog nas što smo ipak uspjeli da uradimo nešto više, jer zaista nismo očekivali ovakav odaziv. Baš smo oni ja komentarisali, na primjer, da je nama došlo 3 osobe na tu akciju, mi bi bili presrećni jer prosto od nečega mora da se pođe, tako da su i oni dosta ponosni na nas, jer mi smo sve to pokrenuli, a pridružili su nam se drugi ljudi. Je li bilo oni koji su kazali, ma ajde, šta sad, gubite vreme, tamo sad ćete smeće da skupljate džubre, je li bilo tako? Pa jeste. Bilo? U početku neke osobe su odmah polazile s takvim stavima kako je ne žele da glume džubretara, kasnije su se te iste osobe pojavile, ja sam prezadovoljen za to, zato što su ispali humani pre svega. A ti ljudi koji kažu što bi ja čistio neče smeće, opet će da se prlja, oni nemaju ekološku svest pre svega.
Naš cilj bi prvo trebao pre svega da bude da podignemo svesku mladih o ekologiji i nivou zagađenosti u našoj zemlji. Ako to uspemo, mi smo čistili celu Srbiju, ne samo Niš. Jeste, ja kažem, jako sam ponosna na vas. Odakle vama toliko ekološke svesti? Pa, uglavnom, dešava nam se da neki papirić, ne znam, nosimo po pola sata, moramo da bacimo u neku kantu koja, jel te, nema. Mislim, trenutno je Medijana krenula da bude aktivna sa time, imaju projekte da postavljaju kante, ali i dalje nema dovoljno kante u Nišu, ljudima, čak i neki ljudi bacaju... Ali to nije opravdanje. Evo, sami kažete, nosite sa sobom, pa kad nađete na kantu, bacite. Ja bih se samo nadovezala na malo pre što vam spomenuo. Imali smo komentara koji su glasili, na primjer, zašto bih ja glumio đubretara. Oni se ponašaju kao da je to neki sramotan posao, iz razloga što to uopšte nije sramotno. Čak što više da nema tih ljudi, nama bi grad bio još gore nego što je sada. Tako da bi trebalo da se uzme to, taj otpad i da se odnese u kantu ili kontejner. A ne da deca, konkretno to deca rade, ne baš tako stariji, bude u fazonu, ja ne želim da budem đubretar, zato što ipak... Aha, mislite, to deca kažu, ali stariji prljaju i tekako prljaju. Pa prljaju, ali oni to baš ne kažu kao ja ću da budem đubretar. Ipak oni imaju posao i shvataju koliko je teško da zaradiš taj novac. Obe strane praktikuju bacanje smeće van kanti, što je veoma žalosno. Jako stari generalizuju i kreću sa tim kako su djeca, to je mladi ti koji su zagadili ceo Niš i oni sami bacaju smeće van kanti. Ja mislim obratno, skroz mislim obratno. Mislim da mlade generacije, nekako smo ih od malena učili da se smeće zna se gde se baci i gde mu je mesto. Mislim da stariji malo manje vode računa od vas i da ste nam vi onako svima za uzor i još jednom sam rekla da kažem na ponos. Što su mami i tate rekle? Su ponosni na vas? Ide kako. Imam puno podršku od njih. A što se tiče učenja mlade dece o ekološkom stanju i nivou zagađenosti naše zemlje, ja bih najviše predložio da se naprave te ekološke radionice ili časovi, to sve od predškolskog, od malena, kako bi ušlo u podsvest mladoj deci da ne trebaju da zagađuju od malena, zato što ako, kao što sam rekao pre, ako uspemo da podignemo svest kod njih, mi smo očistili ceo Niš. Jeste, to je mnogo, baš je važno. Vas dvoje ste u drugo sedam, ali tako veše? To je IT smer, specijalizovano odeljenje za IT. Nekako nespojivo, kompjuter i ovo, jel da? Pa može se reći. Nije li ste u nekim organizacijama van škole? Pa ne, pobedili smo na jednom konkursu koji je razlivalište UNICEF koji su objavili zove Subshift i tu smo dobili 2000 evra da realizujemo neke od naših ideja. E sad, jedna od tih ideja je... Ko je dobio? Nas dvoje. A vas dvoje ste dobili? Pa da, u grupi, da, kao tim Niške haubice. Aha, dobro. Taj tim Niške haubice smo činili nas petorom. Uglavnom, nas dvoje smo se organizovali, napravili tu akciju, iskoristili neka finansijska sredstva za tu akciju prikupljanja smeća, dok nam je cilj također, to je plan, da postavimo 15 novih kanti. Jeste razmišljali gde ćete ih? Jel uopšte to može ili mora da se konsultuje? Da, pa imali smo sastanak sa čovekom koji se nalazi u kancelariji gradonačelnice. Direktorom zeleno. Tako je, i razgovarali smo sa njima gde bi bilo najbolje da postavimo kante. Sada mi smo prvo mislili na Keju, ali oni planiraju Kej da totalno preurede, čak i ovaj deo koji još uvek nije uređen. Tako da bi bilo najbolje, ono što smo mi pričali, najbolje je ispalo da postavimo u Niškoj banji. Sad ništa to 100% nije sigurno, ali najverovatnije će biti završeno do kraja meseca. U svakom slučaju, gde god postavite je super, zaista. Ja, recimo, moja čerka je tako, ona ne samo što ne baca nigde, nego što opominje ljude na ulici, kaže mi će da te smlati neko, nemoj da maltretiraš ljude. Zaista, ona kad vidi da neko nešto baci, ona, izvinite, nešto vam je ispalo na fin i kulturan način, to kaže, ali opet svačega ima. Zašto baš Niške haubice? Zašto se tako zovete? To me interesuje. Pa naš drug je poprilično kreativan, pa je on to smislio ima. Aha, dobro. I u haubicama ste vas dvoje i još ko troje? Sava Stefanović, Andreja Tanasković i Veljko Stenović. Jesu njih trojica čistili? Naravno da ne, Sava se pojavio. A dobro došao je. Da, ali on je opravdano, pošto živi daleko, nije baš stigao na vreme. Ovu dvojicu nećemo komentarisati, najbolje bi im bilo. Dobro, dobro, ništa ne, samo pitam da li su se pojavili. Nekako,
je odjeknulo u javnosti puno to što ste uradili, piše se o vama, evo sad ste ovde, gostujete, pretpostavljam da vas i profesori na, ne znam, ja u školi pitaju, jel vas pitaju, jel pričaju o tome? Imamo pohvale sa njihove strane, što nam je veoma drago, ali po meni je ovo i tekako pozitivno to što je izašlo svim medijima, to je tabloidima, da smo napravili neku akciju zato što to više ljudi čuje da to postoji i njima će ući podsvest da ipak ima mogućnosti da ta ideja zaživi. E, to sam htjela da vas pitam. Da li sad očekujete da se to proširi? Rekli ste tradicija će da postane. Naravno. Ali da li očekujete da vam se još ljudi priključi da onako svi krenemo da vam pomognemo? Pa zašto da nešto? Naravno. Meni nije to ovaj, nikakav problem. Da li ste razmišljali o nekoj sljedećoj lokaciji koja bi mogla da se čisti? Relativno i nismo baš mislim... Razmatrali smo Bubanj. E, to sam sad htjela da pitam. Da, Bubanj smo razmatrali, ali pošto sada sledi hladno vreme i evo danas nam je baš kišovito, najverovatnije ćemo to krenuti tamo sa proleća kada grane sunce i mislim da će nam čak i jedna od prvih lokacija biti i Bubanj, jer dosta ljudi se žali. Jeste, i ja znam kada su organizovane akcije neke na Bubnju, to je svačega takođe bilo, tipa tog znaka koji su našli u žbunju po onom šumarcima bubanjskim, da su svašta ljudi nalazili. Tokom naše akcije, prikupljanje smeća koja se održala u subotu na tom keju, to je s bedemu, ja sam mislio, to je očekivao sam da će samo biti neke plastične flaše, limenke i tako dalje. Kada su oni izlazili iz tih kao žbunova, bukvalno, su se oni spustili do obale reke. Oni su tamo izlazili sa kesama punim odeće neke sare, tim znakom. Da. To su bile prepune kese, što je veoma tužno, zato što ljudi bacaju u reku, što je najgore od svega, ajde na pod, to će da pokupi neko, mislim, evo, ta akcija ili medijana ili bilo ko, ali oni u reku bacaju što je malo teže da se pokupi. Čak preko puta nas imamo sliku kako je reka nanela svo smeće koje su ljudi bacali sa mosta. I to nije mala gomila, to je bukvalno ceo red. Pa jeste. Strašno, zaista. Ja ne znam ko to čisti, ko je zadužen da čisti reku, ali... Niko ne pokriva to. Pa možda Srbija vode ili tako neko, ne znam. Da, moguće da... Nemaju radnika dovoljno, tako nešto. Pa ne, da, imamo opravdanja za sve. Zapravo je poenta da se ne baca. Postoje kante za smeće, postoje kontejneri, postoje pod... Zaista ima gde da se baci. IT smer, zašto IT smer? Šta ste planirali? Kako ste dobri ekolozi, zašto nešto niste u tom smeru krenuli? Pa jednostavno volim da se bavim kompjuterom, od ovog sam volao, takođe volim da se bavim politikom i istorijom, pa planiram da upišem fakultet političkih nauka ili u Beogradu da studiram ili u Sloveniji. U Sloveniji? Da. Pošto tamo ima IT smer takođe, to su dve stvari koje volim, i politiku i IT, to je s kompjutera, tako da to mi je cilj. Zanimljivo da je to mlad čovek voli politiku. Milice, ti? Pa ja sam upisala IT smer iz razloga što se polagala matematika i matematiku volim i volela sam je. Tako da najviše zbog toga i kada smo krenuli da radimo stručne predmete, ja sam ujedno zavolela i računare. A šta ću dalje? Pa isto verovatno neki fakultet vezan za IT smer, pošto trenutno sam tu. I ne znam sad konkretno koji, jer ja i za upis u srednju do zadnjeg dana nisam znala koju ću srednju upisati, tako da vidjet ćemo, još dve godine su mi ostale. Dobro, šta još možemo da očekamo od haubice sem čišćenja? Pa kao što smo rekli, bit ćete brojne akcije prikupljanja smeća, osim toga postavit ćemo kante. Nevezano za niške haubice, vjerojatno će da budeš neki projekt i uskoro ćemo učuti više o tome, nadam se. Nećete da mi otkrijete sada? Ne. Aha, planirate nešto, ja? Ne sam da pričam nikom za to. Jel da? Da. Ja, to sad nije lepo. Milice, ti? Pa... To je sve zajedno, ili tako? Da, zajedno ste u tome. A i što se tiče niških haubica, ljudi koji imaju nešto što bi mogli mi da odradimo, tačnije da nam predlože nešto, mogu da napišu na našem Instagram profilu koji nosi isto ime ili ti niške haubice, tako da bi tako tamo mogli da nam daju ideje šta bi mogli da realizujemo. A vezano je za? Za podizanje svesti kod mladih o ekologiji. Naprimjer,
dobra akcija i kante, ali možda neko ima još neku ideju koju bismo mi mogli da sprovedemo u delo, ali da imaju na umu da mi imamo svega 16 godina, pa sad da ne bude... jeste, da od vas ne očekuju, jeste. Pa dobro, ali kad je, koliko sam ja shvatila, vas je petoro, a znamo ste vas dvoje zainteresovani za ekologiju. Mm. A ova trojica? Kao što sam rekla, nećemo. Ne, nešto zajedno ćete sa njima da radite, ne to sam mislila. Pa ako budu žele da se uključe, naravno. Mm-hmm. Vi ste se onako skroz opredelili na ekologiju. Da li planirate nešto možda da idete po gimnazijama ili po srednjim školama i da motivišete vaše kolege, mlade, da vam se priključe i da zajedno nekako pokrenete ovaj Niš? Pa kao što sam rekao malo pre, cilj nam je da uključimo sve srednje škole, sve osnovne škole i da napravimo tradicije. Pa da, i osnovci mogu, da. Uključi, da se mladi uključi, da čiste našu okolinu. Mm-hmm. Pa dobro, lep vam je plan u svakom slučaju. Ja vam želim puno uspeha. Evo, izvolite, kad god krenete da radite, pozovite i mene i ja ću da krenem sa vama. Ovdje ste dobrodošli uvek. Hvala vam puno što ste bili danas sa mnom. Veljko Đorđević, Milica Stojanović, gimnazijalci 9. maja, Niške haubice, bile moji prvi gosti. Idemo na reklame.